Upišite Fakultet pedagoških nauka u Jagodini. Vrhunski u centru Srbije. Jedan od planova u cilju povećanja smeštenih kapaciteta predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita bio je vezan između ostalog i za otvaranje dve mešovite grupe dece uzrasta od 3 do 5,5 godina u Ratini. Zahvaljujući sredstvima koje je grad Kraljevo nedavno dobio od Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, izvesno je da će ovaj plan biti realizovan u ovoj godini. Bio je objavljen javni poziv i na konkursu je naš grad jedan od opština i gradova koje je dobio bespovratna sredstva u visini od 2 miliona 725 hiljada za adaptaciju i opremanje prostora u Ratini, a ostalih 40% će obezbediti grad Kraljevo. Tako da u narednom periodu očekujemo da ćemo i ovaj posao koji smo započeli privesti kraju. Ukupna vrednost investicije je oko 4,5 miliona dinara. Prostor koji će se adaptirati i opremiti nalazi se u nekadašnjem užiteljskom domu pri mesnoj zajednici Ratina. U jednom delu je mesna zajednica, prostorija kancelarija mesne zajednice, u drugom delu se realizuje pripremni predškolski program, a u tom zasebnom delu koji je nekada bio učiteljski stan i nije se koristio već dugo vremena, mi smo zahtevom se obratili gradu Kraljevu i grad Kraljevo je najpre izvršio konverziju tog, da kažem, pošto je zemljište pripadalo Republici, tu je papirologija malo, eto kažem, trajalo je duže iz tog razloga. Nakon toga smo morali da ozakonimo objekat, grad je ozakonio taj objekat, kako bi uopšte mogli da imamo građevinsku dozvolu i sada već su opredeljena i sredstva, tako da ćemo u skorije vreme završiti i ovaj zadatak. U sklopu tih 4,5 miliona dinara sredstva su i za opremanje, i za nameštaj, znači didaktiku, i za građevinske radove. Jedan od planova je i otvaranje grupa u Čukujevcu i Vitanovcu. Za Čukujevac sada imamo predmer radova, videli smo koja je vrednost i sada tražimo izvođača radova, a što se tiče Vitanovca, pošto je taj prostor već adaptiran, za taj prostor je neophodno samo obezbediti nameštaj i didaktiku i imamo lepu vest da se nam se obratila Novak Đoković fondacija, da žele da doniraju sredstva i pre nekoliko dana su nas posetili. U toj poseti mi smo preliminarno dogovorili da ćemo sklopiti taj ugovor o donaciji i sada je procedura u toku. I mi očekujemo da ćemo u narednom periodu, zahvaljujući tim sredstvima koje budemo dobili, opremiti taj prostor i vrlo brzo otvoriti tu grupu. Predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita ponovo će konkurisati i kod Ministarstva pravde za sredstva iz oportuniteta. Jako su nam dragoceni ti projekti. Ove godine aplicirali smo za zamenu kompletnih vrata u vrtiću Pčelica u Pljakinom Šancu. Tu su dotrajala vrata, vrata su drvena i negde preporuka protivpožarne inspekcije kada nam je bila u poseti nedavno je negde preporuka da ta vrata ne budu drvena i preporuka je takođe da uradimo protivpožarne stepenice jer je to spratni objekat i u planu nam je da u ovoj godini uradimo i to. Ono što će ove godine biti cilj Kraljevačke predškolske ustanove, pored poboljšanja uslova u vrtićima, je i unapređivanje kvaliteta vaspitno-obrazovnog rada, a akcenat će biti na implementiranju nove koncepcije osnova programa.